najprv da zahvalim Rotary klubu na jednoj lepom gestu i dugogodišnjoj saradnji. To je organizacija koja nam pruža podršku i stalnu saradnju. I ovom prilikom imamo donaciju od dva dobrovoljca i izuzetno će nam koristiti pogotovo deca 5. i 6. razreda za koje je namenjena u informatici i robotici. Jako je interesantno. Sigurno će nastava za njih biti jako, jako interesantnija, zanimljivija, a verujem da će i kasnije to interesovanje u njih da prerastu nešto veće što i vodi ka napretku savremenog obrazovanja.